hvala, jedno veliko hvala. Ne samo zato što ste talentovani, to su vam mama i tata dali da budete talentovani, već zato što gde god se takmičite i vaši rezultati pre svega i u školi i na takmičenjima pokazuju da na jedan poseban način predstavljate pre svega vas same, vaše roditelje, vaše škole i ono što je najbitnije, grad Niš. Taj talenat koji imate nastavite da negujete, da ako ste srednjoškolci upisujete fakultete koji zaista sutradan mogu da vam donesu dobar posao, ali posao koji možete da dobijete u Nišu.